Pre nego što su krenuli radovi, naravno da smo napravili dobru organizaciju zbog našeg smeštaja dece u ovom vrtiću. Jedan deo dece, to jest oko stotinak deteta je u prostorijama škole Dušan Radović. Ostala naša deca, oko 250, koliko ih imamo ovde trenutno, su u prostorijama Prvomajskog cveta, ali taj ulaz gde nam deca ulaze je potpuno bezbedan. Zaštitili smo, naravno imamo još dva glavna ulaza, tu samo ulaze izvođači, inače teče sve kako treba, sve je bezbedno naravno i sami znamo da je početkom jula da su krenuli radovi, do dana današnjeg sve je u redu, tako treba da ostane i do kraja decembra. Da li ste vi zadovoljni s obzirom kao čovek koji jako dobro pozna rad sa decom, funkcionalnošću ovih prostorija, vidimo ovde je zaista jedan predivan veliki objekat. Pa jeste, od naših šest vrtića Prvomajski cvet je po kvadraturi jedan od najvećih naših vrtića. Trenutno imamo preko 350 deteta, moram da kažem. Mi smo zadnje 2,5 godine primili oko 200 i nešto deteta u ovom vrtiću samo. Inače, prostorije kao prostorije su dobre, velike, kvadratura je velika, dobre su za rad sa decom. I ovo je jedan od jedinih vrtića, mogu da kažem i u Srbiji, koji ima svaka grupica dece, ima i radnu prostoriju za rad, i spavonu, i trpezariju koju koristimo samo za tu grupu. Jedan od retkih vrtića koji ima sve to obezbeđeno za rad sa našom decom.